vidite, mi smo u prošlom, preprošlom petku saznali od gospođe Brnabić da je vlada dogovorila sastanak sa Slovacima, međutim to je izgleda bilo još jedna samo vest da bi se smirila strast u fabrici. Nikakve dogovore nemamo, nikakve pozive nemamo na razgovor u Slovačkoj, tako da mislimo da je to samo bio još jedan manevar naše vlade da prolongira ovo stanje kod nas. Mi smo prošle nedelje izašli sa predlogom novom generalnom direktoru, mislim ovom koji je došao, Šepanoviću, izašli smo sa predlogom da krenemo da radimo bez para, ali onda se obaveže kad će da nam da novac. Verujte mi, to je bilo utorak, on je rekao dajte mi rok do petka, ja ću u petak da vam se obratim, da vam kažem šta i kako, evo danas došao ponedeljak, on se ne obraća. Verovatno da ni ta varijanta više njemu ne pije vodu. No, on je bio iznenađen, vjerujte mi da bio iznenađen tom varijantom, ali izgleda da je nekom u interesu da mi uopšte ne krenemo više da radimo. Vi ste pomenuli i najavili mogućnost radikalizacije štrajka u vidu odlaska u Beograd i protesta ispred vlade Srbije. Kako tu stoje stvari? Pa vidite, naši dobili smo sponzora za taj put u Beograd i danas sam razgovarao sa radnicima, to je pao je dogovor da mi odemo za Beograd. Ovo sedenje u prostorijama Goše Šinska vozila više ne vodi ničemu. Znači našim političarima, prevashodno našem predsjedniku i premijerki odgovara da se mi nigde ne pojavljujemo, da mi budemo u fabrici, sad smo dobili sponzora koji će da nam plati put u Beograd. Ja sam jutros razgovarao s radnicima, dosta njih je za tu varijantu, pa verujte mi da ćemo vrlo brzo da odemo ispred vlade Srbije da protestujemo. Ali to više neće da bude, ja sam uvek pričao, sindikalni protest i radnički. To će već tući politika da se umeša, pa ćemo da vidimo na što će to sad izaći.